U sklopu akcije Marko Grubnić je od krvi i mesa, naš poznati stilist odlučio je dokazati naciji kako mu ništa pa ni skok s padobranom ne predstavlja problem. U inat svim predrasudama i zlobnicima, te na radost fanova, redovito pedikirana noga modnog mačka kročila je tamo gdje do sad nije kročila ni jedna noga nekog modnog stilista, na sportski aerodrom Lučko. Je li vi znate što je to stilist? Stilist? Čovjek koji se brine za izgled nekih javnih osoba. Što mislite o tim dečkima, kakav je njihov posao? Pa dosta onako mogu biti kreativni u svom poslu, što se čini onako super, ali mislim da onak za nas muške su onako malo čudni. Znate konkretno tko je Marko Grubnić? A ne baš, ne pratim tu scenu. A znate koji je modni mačak? A ni to. Gle, pretvorio sam se u uho, sve slušam šta ko priča. Tu ste neki pričali kad se zadnji put nije otvorio. Možda će nakon ovog skoka mnogi pamtiti Marka kao padobranca, a ne dečka od mode. Ubrzo je dobio i prve instrukcije. Potpisao sam se smrtnu presudu. To je položaj koji bi ja htio od tebe. S tim da, molim te, obično ljudi gledaju dole kamo idu. Znači, zemlja se približava, panika ga hvata. Znači, nemoj to raditi ponovo, raširi se. Ti pogledaj ovako prema gore, znači doći će čovjek koji će te snimati. Znači, digni glavu gore, pogledaj malo, nasmij se, možeš rukom mahati odavde. Možeš pustiti pozor, možeš prstim srednjim pokazati. Srednji prstim pokaži ako ti dojadi. Ne? Mislim, radi kaj hoćeš. Da. Ali mi nemoj, ajde još jednom, ali mi nemoj raditi rukama odavde. Iz ramena. Znači, ovo radi. Misliš da ću ja to moći sve ono... Bez brige. Jel, znaš ti šta je to stilist? Stilist, da. Znaš koji je modni mačak? Pa imala sam prilike vidjeti, ali nisam baš puno gledala. A znaš koji je Marko Grubnić? Ne. Ali nek si ti spasirao majicu uz ovaj. A čekaj, a hlače koje sam sjeo na ptiće govno, ali za sreću, gledaj, sad bi se uvaljio cijeli u govno, sad da bi se ništa desilo. Ne, nisam puno ljudi obavijestio o tom. Kaj je bilo s Cigijem? Bilo bi super da je on sad tu, jer vjerujem da bi me on s guštom bacio iz aviona i to bez padobrana. Svi nešto govore, juče se nije otvorio, prekuće se nije otvorio. Ono, čudno. S ovim letiš? S ovim letiš? Ja mislim da da. Ovo je najmanji, najstariji. Pa kaj si ti luda, pa neću s najstarijim letiš. Gledaj ga, on je sve što se ne raspadne, ha? Misliš da fakat s tim letiš? Dečki su odlučili razmijeniti pokoju o svojim zanimanjima. Čak su naišli na sličnosti. Čuo sam da ovo jako puno poznatih skače, pa onda bitno i kako izgledaju. Dakle, znam da u tom trenutku nikom ništa nije bitno, ali mislim, naravno da je bitno. Za dugi razgovor nije bilo vremena, jer avion je ubrzo bio spreman za poljetanje, a mi smo s nestrpljenjem očekivali ishod ove akcije. Točnije, hoće li se Marku uistinu baciti s 2500 metara. Gle, kako biste trebao osjećati, kad sam vidio ovaj avion, ne znam, malo... Najbolji doživljaj u životu, to, eto. Nadam se da ću to reći nakon ovog. Ne, nego mi je već me tu bila frka sad koliko jako puše, ne znam normalno, zašto puše. Normalno, raste, adrenalin raste, pomalo. A ne, ali zašto toliko puše već ovdje, kako će tako biti... Pa kad veliki propeler. Čini se kako je s nadmorskom visinom nestala odlučnost i hrabrost našeg junaka. Pred sam skok Marko se doslovce oduzeo od straha. Zdravo majstore, digni se. To. Dobar si. Ajde, dobro je, bravo. Na zemlji si opet. Isuse, da šta? Koliko si godina ti oduzeo? Puno. Je li tako koma? Ne, nije koma, nego mi je sad bilo muka kad smo sletali. Čekaj, poslije ćemo. Doskočivši u bazu, Marko je bio van sebe. No zadatak je uspješno obavljen, a to je najvažnije. Sad možemo reći kako je postao i zračni mačak.
ti si nakon skoka mam potrčao po svoje naočale, ništa bez modnih detalja. Naravno, moram paziti kako izgleda. Super je, jako mi se svidjelo. Ono što mi se nije svidjelo je let avionom tim, jer mi je bilo muka na početku. Ono, samom, nije me toliko uopće, me u stvari nije bilo strah tog skoka, kako sam mislio da će me biti frka, trta, da neću htjeti skočiti, da će biti drama, da ću psovat gore, da ćete morat sve rezat i bipati sve. Kako bi sad odgovorio na najbanalnije pitanje, ono, ko ti je najzgodniji Hrvat nakon leta od 2500 metara? Sad mi je najzgodniji, čujem se duplo, još valjda sve to. Najhrabri, najhrvat sam ja. I tako, jedan od najpoznatijih domaćih stilista na vlastitom je primjeru dokazao da odijelo ipak ne čini muškarca, te je svojim životnim iskustvima dodao i ovo. Modni mačak postao je padobranac miši.